zanimljiv način predstaviti što je to internet. Koje su njegove dobre, koje su njegove loše strane. I počela mi govoriti da sam grozna. Kaj ovo, kaj se događa? Kaj se događa? Ja, bila si kaj se nama ovaj put. Jesus, kako loše igraš, Ajme, meni, koliko komentara već imamo? Mi smo družba, mi smo družba, mi smo družba, internauti.